Ja sam odmah intervenisao i obavestio inspektorat da izađu na teren, odmah oni su ponek izašli, snimili situaciju, međutim sad čekamo, tražimo gospodina inspektora pokrajinskog da vidimo šta je konkretno preduzeto. Iz zapisnika koji sam dobio, faktički ispada su inspektori izašli, konstatovali situaciju, ali nikakve niti sankcije, niti nekog rešenja u kom roku treba da se otkloni taj kvar, niti eventualno zabrana dalje grada ispuštanja štetnih materija, ništa konkretno. To što su izašli konstatovali situaciju, to po meni je potpuno nedovoljno što se tiče njihovog rada, njihovog obaveza. Očekivao sam da će minimum biti jedna novčana kazna, jedna ozbiljnija novčana kazna, da jednostavno se oseti proizvođač koji to radi ili firma koja to radi, da to ne može tako da se ponaša, a sa druge strane da budu odmah naložene i mere koje moraju da se izvrše u kratkom roku da bi se otklonilo dalje zagađivanje životne sredine. Vidjet ćemo, ja ako treba, ja ću verovatno nazvati pokrajinski sekretar za zaštitu životne sredine. I ovakav odnos i ovakav pristup inspektora jednostavno ide na ruku zagađivačima i ništa ne sprečava. Kako teče akcija sprečavanja nelegalne eksploatacije peska u gradu? Ne znam dokle se stiglo u toj fazi, ja nisam obešten, po mom saznanju na gradskom veću nije bila doneta nikakva odluka što se tiče lokacije, što se tiče eventualnog dozvola ili odobrenja vezano za to. Znači, ne znam da li je bilo šta rešeno vezano za to da je grad rešio to pitanje, da on ima sopstveni rudnik peska ili faktički su odrađeni papiri gde se može otvoriti rudnik peska. Sa druge strane imamo situaciju vezano za autoput trenutno. Ono što je do mene došlo jeste to da su me pozvali iz mesne zajednice Palić da prolaze kamioni i onda smo reagovali na taj način. Rečeno mi je i to mi je predočeno da navodno ima nekih dozvola da se odatle može nositi pesak. To nije moja stvar, to treba da rešava inspekcija. Znači, to je republička inspekcija koja je nadležna. Ali mi smo reagovali na taj način da smo tražili da oni koji su prevozioci koji prevoze taj pesak moraju potpisati sa direkcijom ugovor da se obavezuju da vrate u prvobitno stanje svu putnu mrežu koja bude oštećena za vreme prevoženja tog peska. Sa druge strane, mesna zajednica je valjda odredila i putanju na kojem se mogu kretati ti kamioni da ne mogu ići svuda. Da li ste uspeli da sprečite divlju gradnju na Paliću? Ja nemam saznanja da se sada na Paliću divlje dalje radi. Ono što je za mene problematično jeste to da i dalje nije sprovedena procedura i sproveden završen postupak vezano za uklanjanje objekata sa peščane plaže. Tamo su doneta rešenja, mislim da je ostalo samo za jedno ili za dva objekta gde možda upravni postupci nisu završeni iz razloga što su bile žalbe, pa prigovori, pa tako da je razvlačilo se ti postupci po pravnim, na osnovu, da kažem, važećih zakonskih propisa. A u ostalima gde su bili pravosnažno doneta rešenja rušenja objekata, ni to tamo nije sprovedeno.